I zdravo svima, ovdje Full Gaming. Danas ćemo igrati Agario. Ovo je prvi gameplay na mom kanalu. Idemo da vidimo da li ćemo biti prvi. Moj cilj je da budemo danas prvi. Idemo polako, nigdje ne žurimo. Neće valjda da me pojede ovaj. Neće. Idemo. Nemo da me zezaš. Dođi da te tako. Evo je Grabulja. To je inače Muđa. Subscribeujte se na njegov kanal. Stavit ću link u deskripciji. Ali sigurno ovo nije on. Kako se napuni ovo je Francuska. Idemo, pokni, to. Ne mogu da ga pojedem. Ne znam zašto ne mogu da ga pojedem. Uglavnom neki veliki lik. Bežimo. Dva velika lika. Australija. Tako, pojeli smo ga. Malo smo sada veći. Sada smo u zamci. Neće valjda da nas pojedu. Ne. Idemo opet. Nekim epizoda moću snimati sa mog druga. I on snima na YouTube-u. Ostavit ću link u deskripciji što je njega. Pokušat ćemo bar da budemo na 5. mjestu u ovoj epizodi. Ovdje se laguje. Pobeženi. Izvinite zbog kašljenja, nešto sam prehlađen. Beži od mene. Ovo me puni. Ali neću tim. Ovo je solo sad. Kasnije ćemo igrati u timu sa mojim drugom. Ne. Pojede mi deo. Manji. Što ih svi pojede?
Inače, srećna Nova godina svima. Danas je 31. decembar. Ajde, provuče se. Bežimo sad. To! Za malo. Ajde. To. Bežimo. Dobro, ljudi, pobegli smo. Imamo 620 skoro. Nije puno, ali... Dobro. Ajde, to. Idemo ovog Penguin Power da pojedemo. Imamo 1200 skoro, ljudi. Još nismo na tabeli, ne znam zašto. Ali nema veze. Morao sam da pauziram. Ušla mi je tetka u sobu. Ajde, podeli se. Još nismo na tabeli, imamo 1500 skoro. Evo ga, veliki lik, bežimo. On je na 2 tela, ne, tim ljudi. To nisu napravili. Ali će... Tako beži. Žrtvili smo se bar sa 1000 skoro. Ovaj lik uđe u mene. Bum, eto ga. 1600 skoro, ne. Neće moći. Ne pojede. Bežimo sad. Idemo. Kad ne sad pojedu, prekidam. Nećete valjda... Ne. Moram nekako da se spojim da ih pojedem. Bar da dođemo na tabeli. Okružen sam sa puno likova. Bežimo. To, spajam se. Napokon. Srbija. Gdje si Srbija? Ne, manje delče. Ne! Kako sam se prevario. Ne! Jo. Ništa. To je to bilo što se tiče ove